Šta je ovo? Ja opet nemam prozire na svojoj kući i otvore da vrate od kuće. Šta je ovo? Opet nemam brod. Da li ono džubre to opet učinilo? Sram i stid ga može biti ti tri boji. Šta je ovo? Jao. Da sam... Jao, ni gori nema prozora. Jao. Ja sam pokraden. Ko je ovo učinio? Kome je to opljačko? Ti tri moj, šta se dešava, ja ne razumijem. Gledaj ono pile tamo. Usred mora. Ja ne vjerujem šta se dešava. Ti tri moj, ja ne razumijem. Da li je to ta anonimna osoba to napravila ili... Ko je zapravo to? Je li to ti napravio ili ne? Jao. Znaš ti tri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Prije što krenemo u samu epizodu, brzo zgrmite sa lajkom. Točno, imam jedan izazov za vas, a to je da u roku od 5 sekundi pokušate zaštititi like i subscribe i bacite neki komentar. Krećemo sa 1, 2, 3, 4, 5. Ko je uspio nek napiše happy guessa, happy mako kc i ostavit ću svima vama srce. Također u opisu samog videa imate Minecraft giveaway, tak da možete sudjelovati i osvojiti 5 Minecraft premium akaunta. I to novih nije ništa ovak, nego novi akaunti, točnije kodovi. Tak da eto, nalazi vam se dolje u opisu samog link tog giveawaya. I također imate epizodu Tinixa, tak da možete vidjeti što je on napravio. Štitri moji, da krenemo s epizodom. Instagram followere ćemo pozdraviti tamo kad budemo došli na ono ostrvo, znate i sami kad se to uvijek odradi, a mislim nije zezancija sa kacijama. Danas ćemo probati litri moj da opet vratimo ove prozore, ja ne znam ko mi je to učinio i sram ga bilo, da bog da, znači, da ga grom pogodio u tom Minecraftu, da, pa to da mu se desilo. Uglavnom litri moj, htio bi sagraditi ono ostrvo, ali, to, netko mi je, ne laži, netko je i ovo učinio. Ne laži. Štitri moji, molim vas da mi pomognete da nađemo ko je ta tajanstvena osoba. Ko je to? Ko to meni radi? Pa ja, treba se danas napraviti farmu za chicken jer ste htjeli da napravim farmu za kokice. A kak ću ja naprit kad ja moram još farmati to? Još! Štitri moji, još ste mi otkrili jednu tajnu. Hvala vam puno, znači vi ste legende. Danas ćemo morati čomana premjestiti zato što ste mi otkrili tajnu da je neko izdao mene. Znači, netko od vas je izdao KC-a i jednostavno morat ćemo, ne vjerujem. Netko od Tinexovih gledatelja je došao na moju epizodu i vidio šta sam napravio, gdje sam sakrio konja i rekao je to Tinu, tak da ćemo morati premjestiti čomana. Smislio sam se, tu ćemo produžiti i napravit ćemo ovdje još jednu tajnu bazu. Prekrit ćemo ovu, da on misli da je zapravo ovo tajna baza, a actually čomana neće biti, nego čoman će biti u drugoj tajnoj bazi. Tak da štitri moji, ja ću morat sad preplivat tamo. Znači idemo odmah preplivat i idemo, moramo nafarmati, znači brdo materijala. Moramo zapisati Instagram followere, mislim. To smo ja i Kinex obećali, tak da mislim moramo to ispuniti, logično je. Znači, okej, tu smo sad, ja mislim da on ima ploče opet napravljene ili ja moram raditi ploče. Pa ja ću njega zadaviti ako on nema ploču napravljenu. Pa njega sram, nik stid neka bude. Evo ja ću napraviti ploče, imam možda neki stik. Hajde reći da ima stik neki pa da im to ne moram raditi. Pa ne, pa to, ma sve mora kad se raditi. Eto šta ti je život, eto šta ti je život. Veliki pozdrav za ovu ekipu, znači koja je zapratila Tinixa i mene na Instagramu. Ako i vi želite biti na ovoj tabeli, zapratite Tinixa i mene, imate dolje u opisu samog videa linkove našeg Instagrama. Znači veliki pozdrav za te legende i sve ove tu. Sve to ćemo prenesti na glavnu farmu gdje ćemo napraviti najveću tabelu i gdje ćemo vas stavljati. Uglavnom vidit ćete sve to. Već to vama KC objasniti, vidit ćete sve. Tak da brzo, sad moramo se baciti štitri moj na posao. Ovo ćemo ostaviti unutra, neko on tu ima. Treba ćemo opet, čekaj, šta je ovo? Aha, puno je ovo. Ne mogu tu staviti. Znači ostavit ćemo tu, ovo ćemo se uzeti. Vraćamo se. A i štitri moj, ja ne vjerujem. A tu je ovaj brod. Znači on ga je uzao.
Da li je Tim bio u mojoj bazi? Ti tri moji saznajte tko mi je bio u bazi, znači želim znat tko mi je to uzeo sve. Morat ćemo uzeti ovaj cobblestone jer nam treba da napravimo onaj dio. Ali prvo ćemo se morati zabaviti sa tajnom bazom da čoma nas sakrijemo što prije da T-Dex te dođe. Jer T-Dex trenutno nema na serveru, tak da moramo se požuriti da on ne dođe online. Međa sigurno spava, znači ne može. Pa onda 12, 13, 10, pa nije bitno, on spava do navečera ako treba. Fraja ne može, znači Fraja samo spava. Koji smo mi rupu napravili, šnitrimo, i sad ćemo uzeti ovaj pjesak koji nam treba za staklo. Ha, sve polomi. To je to. Koga briga, nek se on to sam zakrpava. Šta ćeš ti meći, Nedon, ostavi me zombi. Smrdi mi, zombi. A ja. Ovo je, znači, bože me sačuvaj koliko je, već je noć pala, a ja nisam napravio ništa. Ništa nisam napravio, sad se vraćamo. Možda ću mi brod natrag, da će on međer da bi joj radio kad ja mogu njemu uzeti. Pa ja, mislim, realno je, pa da. Au, kriper na kući, šta ću sad? Džubre, jedno, skidaj se dolje sa te kuće. Jo, ne! Jo! Au, frajer mi polomi kuću. Eto. Znači ja ću njemu, e pa šta je ovo sad, pa sve me, pa joj, šta je ovo, pa i sad sam ime iz kuće ostao, joj, ja ću polomit nekom ruke i noge, majke mi da hoću, hoću, e, pa ja ću poludit, znači ja ne vjerujem šta se dešava, znači, ovo više nije humano, au, zombi, mrz, jubre, jedno, vidi, i creeper se spono tamo, au, šta je da radim, čovječe, moramo se mi požurit. Ček, moram vanka ići. Znači moramo vanka ići na početi raditi sa bazom. Ćemo iz vanjske strane raditi. Čekaj da ovo zakrpamo. E, sad nije to to. Nema veze. Ićemo raditi bazu, šnitri moji. Probat ćemo, hoćemo uzeti hrane malo. De, te ljubenice, jo, jeva čeka kad napravim onu automatsku farmu. Da ima što više mesa, znači da se nahrani čovjek, a ne ovo da moram ljubenice jest ko neka sirotnja. Bož me sačuvaj. Znači uzet ćemo, ovdje ćemo krenuti sa građanjem baze. Dobro, ne treba to biti nešto veliko. Ali moramo samo da sakrijemo čomana da ne znamo da je tu. Dobro. Neće on ni znaš šta je to, mi ćemo to sve gore pokriti sa pjeskom. Znači ovo tu ćemo isto postaviti. E sad, lopata. Kako je teško u vodi kopat, čovječe, šta je ovo? Baš je teško. Tu zemlju trebamo maknut. Haj za... De, brže. De. To. Haj. Dobre. Uzet ćemo ovo, uništi to. Okej. Okay. Idemo sad gore. Znači sad ćemo ići staklo, riješit ćemo cijelu kuću. Ovoga, farmati i pjeska. Nam treba pjesak, puno nam treba pjeska. Imamo sad staklo. I sada ćemo napraviti one naše prozore. Će nam puno. Ako znači tu trebamo postaviti tako, pa da. Ja sad gledam, ne laži da sam i to zeznuo. Tu, tako. Okej, okay. Tu. Nice, okej, okay, imamo sad prozore. Kako odmah ljepše izgleda, realno odmah kad imamo prozore. Koliko ljepše odmah izgleda, tako. Čuće koliko prozora ja potrošio na ovu glupost. Pa još jednom, rekli mi neko razbiti te prozore, ma ima da mu zapalim kuću, znači ima da sve gori. Znači izgorit će mu sve. Samo da vidim još jednom da je to on napravio. U biti ja ni ne znam ko je to napravio, ali ja ću kriviti T-Nexa jer niko drugi ni ne može na server. Osim T-Nexa. Tako da, ja ću njega kriviti. E, idemo sad dolje u bazu. Točno, idemo ispod. Jesi čomane, prijatelju stari, jesi mi dobar? Miša ti maloga. Dobre, neće ovaj ništa ti, no. Šta je ovo? Ja sam fulo nešto. Tomane, evo me! O, ja sam prokopao, čovječe, ja sam prokopao bazu, a? Saš ti tamo ić? Neće tebe on smrad nać nikad. Jo, zašto ja to kopam, ja to ne bi smio kopat. Dobro. Nema veze, dobro, tako. Čekaj, prokopat ćemo i ovaj tu dio. Tako da će tebi biti lakše za ući dolje. Dobro. Ovo smo malo previše sad prokopali, nema veze, sad ćemo mi vratiti. Stavit ćemo ovo.
To nam je dosta. Nije nam dosta. Dobro je, dosta mi te vode, morat ćemo napraviti to. Dobro je, znam šta ćemo napraviti. Ajde, šuti. Sad ćemo mi tu vodu isušit van. Da ne radimo sad kantice sa vodom i to sve. Jer... Čekaj. Jo, čekaj, sad će kada se to... Čekaj. Pa ćemo opet to potrgat. A ja, tako će biti najbolje. Ala, ću umrit kada se neće, dobro je, živ sam. De hran se čeće, čomane čeće, budalo jedna, šta ja moram radit za tebe da te niko ne pronađe. Juj, šta ja radim. Šta god, sve ćemo popunit. Tak da vode nema. Jo, umrit ću. Dobre. Daj zraka. Jo, sad šnitri moje nema vode. Jeste vidjeli vi to? Kak je to kad se neće? Znači, ja sam to pošnito na jedan vrhunski i profesionalni način. Znači, neće niko... Kak vode imao? A, viš, tam nisam zagradio budala. Ja sam rekao ja da sam ja budala. Vi to meni niste vjerovali? Ha. Kad se ja to rekao. Evo va. Dobro je, sad stvarno nema više vode. Dobre, tari. Nekli vidim da ima vode, polomću nekom ruke i noga, nema više vode, to! Čomanje, sad smo slobodni, legenda moja. Znači, vani pada kiša, nakon 100 godina mi pala kiša, ne žeri. Dobre. Dobro. Okej. A nema veze, pikeksom moj. Ne! Jao, budala, napunio sam se vodom. Okej. Ovo ćemo isto ukloniti. Morat ćemo novi pikeks napraviti. Čomane! Baza je gotova. Joj, legenda moja. Dođi vamo. Sad ćete bi kad se svaš pokazati. Čekaj, dođi vamo. Imam lid, dođi. Dođi. Dođi dolje. Hajde, odi. Vidi ga budalo, odi. Neće, dobro, dođi. Dođi, tu ostani. Čekaj. Sad će kad se napravi, čekaj, sekundu mi daj. Da polovimo ovo. E, sad gledaj. Znači sad će tebi kad se tu postavi tvoju ogradicu. Tu ćeš mi u čošku bit. Znači ima da... Si mi vezan za ovo. Nemoj da se mičeš i nemoj se glasat, jel ti jasno? Znači ovo je budala kad dođe, neće da te čujem, jasno? Napravit ću ti tu. Tako. To nekada imaš... Brzo gore ti napred neki torč da imaš svjetlo. Čekaj. Sad ćemo vidjeti ili imamo vuda. Imamo jedan stik, to je bitno. Lampu imamo. Ja ćemo mu lampu sam postaviti. Ja mislim da će mu lampa biti dovoljna. Realno. Evo. Evo ti lampa. Ma nema niš govoriti. Šuti, znam. Sve mi je jasno. Znam da ti je strah. Ali bit će ti dobro. Evo lampe neke. Hoće se držati ona za to. Pa valjda hoće, ne znam. Dosta je nisko, znam, ugrija. A vidi, mogu i dolje postaviti. Nice. Onda ne trebamo uopće ovo gore slagati. Ali onda ću ti joj postaviti drugdje negdje. Ma ne, nek ostane ti ovdje. Ovdje je bolje, realno. Tu neka bude. Ovo ćemo postaviti. Postavit ćemo dva sleba. Tak da mi ne bi pobjegao slučaj, mada si i vezan. Budala, ne bi te niko. Znači, ovdje ćemo postaviti. Ovako. Da znamo. To je to. Ma neće on to primijetiti. Nema šanse da će primijetiti. I ovdje ćemo ostaviti, tu ćemo čestove sad primjestiti dolje. Tako da on si misli, kao to je tajna baza. Nije on tu, čoman je pobjegao, njega nema. Sad će kad se riješ, sve to će kad se riješ. Znači ovo ćemo tu, ovo poskidamo. Jao, sad ovo sve treba mi pokupiti. Treba tu kad se sve pokupiti. Okej, idemo dolje. Ajde. Znači, ovdje nek bude to room chest. Chestovi su tu. Znači, 1, 2. Tako. Nećemo napuniti ćemo... Ovaj najveći ćemo napuniti s ovim stvarima. Treba bi stonove uzeti. Treba će nam za... Za onaj dio baze. Da odradimo ovo tu. Uzmi. Uzmaj kad se to. Ovo si ostavi. E, ovaj potato ćemo gore. Neka bude. Idemo sad još onaj dio uzeti. Ali štitri moji, pa kak je neko meni mogu uzeti enchantane knjige i mač mi nema, gdje su mu odatli
Ko bi uzeo Diamond Match? Pa koja budala bi meni to uzela? Aj sad meni ne recite. Ko bi to uzeo? Gdje ovo tu, trebamo isto to po... A ja, sve dobre. Dobre, hehehe. Sad ćemo sve ovo zatvorit. Imamo sad ovo kamenje, idemo napraviti ono dalje što trebamo. Znači moramo ovo zatvorit. Tako da ne izgleda da je baza ovdje. Okej. Ovako, to će izgledati kao neka terasica. Morat ćemo otići po još pijeska. Okej, neće on zna za ovo, ma nema šans. Šnitri moj, neko mi je prozor razbio, šta se dešava? Šta je ovo? I gore! Pa tek sam ih postavio, šta vi mislite da sam ja staklar? Da ja to mogu... Ma ko to radi, džubre jedno, znači... E pa sunce vam... Kako su to zvukovi, šta je ovo? A, džubretari, popravit ćemo mi te, sva sreća pa mi je ostalo nešto stakla. Ima, ja, možda je samo ovo vjetar puše. Ko se igra sa životom, suncem u njegovu? Ma ko razbija? Ma sad će vidit. Pa štiteri moji, šta je ovo? Pa ko to radi? Pa ja ne vjerujem. Pa šta je ovo? Sve prozori mi polomiše. Pa ne puše tako vjetar da se može prozor razbit. Jes da kiša pada, ali ne puše toliko. Ma i kak se može prozor razbit od vjetra? A može. Izgleda da se može u Minecraftu. Ha, pa da. Dej, ne idemo dolje, idemo završiti. A, završit ćemo mi te prozore. Opet ćemo. Ne! Creeper, ne, bože, bože. Ne, šta je ovo? Šta je ovo? Ma ko je Creepera poslao tu meni? Bože! Ne vjerujem. Pa ne, moram sad sve sastaviti opet. Pa šnitri moji, šta je ovo? Au! Opet neko! Pa ko je ušao u moju kuću? Au, šnitri moji. Ma gdje je to? To dolje prozori se razbijaju. Ma di... Ma šta je ovo? Ma ja bježim brzo. Ne mogu, ovo je kuća, znači ja ne znam ko je ovdje. Ne mogu, gdje mi je brod, gdje mi je brod? Brod! Ma ide ja bez broda, boli me briga. Ne mogu ja ovdje, ne mogu ja ovdje biti. Ne mogu. Pa šta je ovo, čeči, kako su ovo? Previše, ne, previše čudnih stvari se dešava u ovoj kući. Sad i creeperi. I to, koliko ih je bilo već? Pol kuće mi nema, šta je ovo? Moram ići spavat, ne vjerujem da se ovo dešava. Gdje ti imam krevet? To je moj krevet. Joj! Ma vjerovatno je to sve sam bio san, šnitri, moj napokon i kiša nestala, pa da, on je bio vjetar. Au, dva creepera su tamo. Pa šta se dešava to? Je moja kuća ukleta, čoveče? What? Jao, šnitri moji. Ja ne vjerujem. Znači, gledaj ovo. Au. Ne, bježi od mene. Ma bježi, ma mrš. Evo ga opet eksplodirao, džubre. I ti umri isto. Smrade jedan. Štitri moj, šta se dešava s ovim? Da li možda mene Tinex prenka? Pa njega nema na serveru, šta je ovo? Znači nema ga uopće na serveru, štitri moj. Znači neko meni neku kletvu bacio 100%, znači ja ne kužim šta se dešava s ovim. Pa neću više ovaj Minecraft igrati ako se ovo bude nastavilo tako. Nema šanse, šta je ovo? Vidio ovo, sad ja meram. Zadnji pjesak koji imam ja sam bacio na ovo. Čudo, morat ćemo šnitre i moj ovo zatvoriti kamenom. Tako da, ne, ovo ćemo drvom, imamo drvo. Imamo ovo nešto drva, što nam je ostalo. Pa ćemo morat ići dalje utražit da dovršimo kuću, ali za sad ćemo ju zatvorit ovako. Sve ćemo ovo zatvorit, jer kad se nema više materijala, morat ćemo samo uzeti krevet odatle i vratit se da, dobro. Tu, neka tako bude da sve bude čvrsto. Da se drži kuća. Dobre. E, idemo samo uzeti pjesak. Ovdje ćemo uzeti pjesak.
I ćemo ga ispeći da prozore vratimo natrag na kuću, jer realno bez prozora nećemo niš moći. Da, i čitu se vaše komentare, ovi krastavci koji daju, rekli ste mi da ih moram ispeći da ih mogu onda jest, a do tada ih ne mogu jest, tak da moram... To će mi 20-ak. Idemo. Ma, spuštaj se dolje, kako mrzim ovo, spuštaj se. Znači, ovo ćemo tu postaviti. Još ovo tu, 3. To je to, znači sve smo riješili. E sada ćemo otići dolje, uzit ćemo... Fa, dobre. Ma, fučka li ti, to je valjav delfin vani. Fučka, moram uzeti neki wood. E, ali nemamo mi, imamo. Imamo log, idemo gore. Napravit ćemo slebove. A šta je ovo? Ma, jel to delfin mene zove vani? Ma, Miša ti malog, nemam vremena sad, legendo moja. Znači, imam brda posla. Znači, moramo napraviti slebove. Imamo 6 komada, nice. Napravili smo to, sad ćemo zatvoriti tu bazu, da on ne zna kao da je tu. I on kad nađe to šnitri moj, ne, realno neće znat da sam ja to... Da dolje postoji još jedna tajna baza, znači realno. Idemo ono dovršit. Šnitri moj, šta je ovo? Pa ja sam ovo završio! Au, neko se igra sa životom, znači, e! Znači, kogod da sluša, gleda, znači... Pazi, naću te i neće ti biti dobro. Naće ništa, stitri moj, ja ide spavat. Nema, ne, ja neću ovo. Neću. Onamo brzo unutra. Ne znam šta se dešava uopće sa kućom. Ma neću ja tu ni spavat, ja odu tamo. Razbijaj se prozor i bješ brzo. Ja neću uopće ovdje spavat. Ne, ja trebam Tina. Trebamo Tina pronaći. Ti nam treba pomoć ovo da riješimo. Ono radi, ja ne znam. Bježi. Bježi brzo u kuću, znači. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.